Kako je Ma, brate, vidi ovo. Da, pitan. Da li vi možete bez saglasnosti na čuvatku koji odgovorom mislim da će da bude problem s dokumentacijom? Ali te svetlo. Stavi svetlo, stavi. Ko gasi svetlo? Zakon, da se zna način petrešte prostorija koji je određen tako je i pa, u zakonu 84 ZKP-a ne, naredbi ne piše član 84 nego član 81 ne možete prevazići sudsku odluku niste iznad suda znači morate se pridržavati sudske naredbe u sudskoj naredbi piše član 81 a ne član 84 znači mi vam nudimo dokumentaciju svih preduzeća koji se nalaze na popisu, vi da izvolite popisati dokumente koje obilazite, koje uzimate. Dosta razloga, ne pali svetlo tamo na zidu majke. Svi dokumenta, odnoveno sumnjamo. I za tebe. S obzirom na vaše protivljenje, da se popišu dokumenta, da će nama dokumenta nedostajati ili u skoroj varijanti se naći neka koja nisu ubila. Za sudske sporove je krajnje neozbiljno potvrda o oduzimanju dokumentacije bez nabrajanja koja je to dokumentacija. Jer sutra, kad se pojavim u sudskom sporu, ja moram imati za svaki konkretan dokument dokaz da ste ga vi uzeli. Sud neće prihvatiti i ne treba da prihvati oduzimanje paušalne dokumentacije, jer to nigde ne. U svakom je svršnom postupku, čak i da postoji neke do 2000, da popisuju stvari u okviru kuće, napisuje šta je popisano i šta se ne smije osuđivati. Ovo je poslovanje, 7 ili 8 firmi, kompletno. Znači, ne može da funkcioniše preduzeće bez toga, ne može da se plati PDV, ne mogu da se isplate zarade zaposlenih, ne može da se posluje sa partnerima za to vreme. To dalje vodi sem ovoga što sam sumnjala u dokumentacije, potpuno onemogućavanje rada, jer vi ste odbili fotokopiranje, mi smo sa fotokopijama mogli, ne smetamo dalje da radimo, mi sada ne možemo, ni obaveze prema državi, što ne sumnjamo da ćemo biti kažnjeni. I ako je dokumentacija kod vas, nismo platili PDV, sigurno sam da ćemo dobiti kartu. Plate radnicima ne možemo da isplatimo, ne možemo da vodimo sudske sporove. Sve sa razloga što ne dozvoljavate da se iskopira dokumentacija koju vi uzimate. Pa što nam da ne dozvolite da završimo postupak koji smo započeli? Kako to mislite da... Da otkrije dokumentacija, mi ne obstruiramo. Kako vas obstruiramo? Znači mi tražimo da se sastave spisak papira koji su uzimati. Mi smo vam opisali postupak kako ćemo to da radimo. Ne, vi ste kazali, uzimate registratore i stavljate u kesu. Dokumentaciju. Vi ste čovjek koji je... Kese pečate znači, i otvara... Mi nemamo poverenje u vas, znači, zato što zloupotrebljavate vaša prava. Ja sada... To je zapisano za, zakonom o krivičnom postupku. Vrlo dobro sam zapisano. Vi imate problem, ja samo kažem, molim vas, zaštitite i sebe od toga, ako odete, ne morate da razgovarate, ima onaj ko će jednog dana razmatrati ovo što ste radili vi i ja, mislim, ima sva sreća ovoga, znate. Jer mislim, ne možete uzeti poslovanje dokumenta, ovo ćete mi reći kako da se isplate plate zaposlenima. Ako vi ste gledali poslovno nešto mimo zakona, činimate sva prava da se bavi, da se ministru ekonomije zaposlenima. Ministru ekonomije. Ministru ekonomije. Koja prava sredstva ako ste učinili? Vama Dinkic lično daje naređenje da radite protiv zakona, Kosanovic. Recite to kada su kamere uključene, ajde. Dinkic. Pa je li on lično daje? Je li on lično zove Dejana Erića da radite protiv zakona? Ja sam ne. Znate da je Dejan Erić se pozvao na nepostojeći zakon o porezu? Ste čitali šta je poslao juče medijima?
Kako to klumače? Kako ćete braniti sada vašeg šefa? Pa vi ne možete, zato ne komentarišete. Pa komentarisali biste kad biste mogli, verovatno. Ali nemate šta da kažete, ali radite protiv zakona. Pa dajte u svoje ime, kakav je to porez na promet? U saopštenju koji je dao gospodin Erić, se pominje ABC produkt, koga nema u naredbi za uzimanje dokumentacije. ABC, pa pite vas da je vaš šef, ja moram da vas pitam za vašeg šefa. Pa mislim, ja bih vrlo rado... Znači, vi imate jednu naredbu, dođete ovdje da uzmete dokumente. Strašno volim da vidim. Samo jedno pitanje, zašto izbjegavate da popišemo dokumentaciju i da znamo šta ste odnali odavde? Zašto izbjegavate to? Ne izgledamo da popišemo dokumentaciju, ali nećemo da popišemo na takav način kao što nam vidi. Pa zašto ne popisujemo dokumentaciju? Juče smo doterali od 2 sata do pola 12 da krenemo da popisujemo dokumentaciju. Držali ste naše ljude ovde, znači kao u zatvoru. Znači, pravili ste se blesti, smijali ste se na svima, znači. Znači, življavali ste se na nama ovde. Niste htjeli da počnete, završavate vaš nalog, već ste tražili asistenciju. Već ste tražili asistenciju policije. Zašto ste zapečatili server kurira? Zašto ste zapečaćen server kurira? Recite to. Zašto ometate slobodu medija? Jel postoji porez na promet predmeta? Recite evo da snime kamere, pošto to pišu u saopštenju jučerašnjim poreske uprave. Jel postoji porez na promet predmeta, Kosanović, recite? Pa i ja bi čuto na vašem mjestu. Evo, snimite kako čuti. To je glavni vođa poreske policije u Kuriru, koji gasi slobodne medije. Niko mi nije dao snimam vas bez dozvole, ja lično. E, molim vas. Hvala. Zašto izbjegavate pomoću dokumentacije kod toga? Beži, Kosanović.